Dobri, lepi i nada sve veseli gledalci, dobrodošli u novu emisiju Život punim plućima. Ovde smo potpuno poetski raspoloženi, pesnički raspoloženi, otkriće vam Marija zašto i kako. Ja samo da vas pozdravim na veliki poljubac i zagrlje. Dragi gledalci, dobar dan ili dobroveče i od mene. Pozdravljamo sve vas koji ste kraj malih ekrana, a pozdravljamo i kompaniju Ceter International, bez koje ova emisija ne bi mogla da bude realizovana. A mi danas imamo sjajne goste. Imamo predstavnike poetskog društva. Nešto potpuno novo u zemlji Srbije, ako tako mogu da kažem. Jedan mladi poletni talas i na kraju poezija. Zamislite, nije ništa od onoga što nam smeta i što nas žulja toliko dana i toliko godina unazad, nego je nešto što će svakako uticati na generacije koje dolaze. I nije društvo mrtvih pesnika, nego društvo živih pesnika, mladih, da, kao u onom filmu, to sam tako kažem, Dead People's, Dead Poet Society. To je akcenat, odlično si rekla, Marija, i mene je strašno iznenadilo da da uopšte se neko bavi poezijom među mladim ljudima, jer je poezija gotovo da iščezla nekako. I sad moje prvo pitanje, ako mogu da kažem, je momci, kad ste počeli i da li su vas ismevali i da li su vam se divili i kako su vaše pesme delovale na druge? Evo, ako mogu ja. Mi smo zamislili poetsko društvo Vid relativno skoro u tom obliku, ali mi smo od uvek volili poeziju, od uvek smo se na neki način bavili poezijom. Nisu nas ismevali, bar ne javno, mi se sumnjamo da smo onako potajno neki, ali nekima se svidelo i zaista smo imali jako dobru reakciju na naše prvo veče koje je bilo održano 22. aprila. Jeste. I dosta je ljudi došlo, dosta mladih, došli su neki iskusniji koji su nam malo pomogli da to sve uobličimo, dali nam vredne savete, slično. Imali smo to prvo večer na kojem nam je gost bio Miodrag Jakšić, bilo je nekih 12 mladih pesnika koji su govorili poeziju. Naše večeri su generalno i to, a i sva buduće će prilike biti koncipirano tako da imamo deo gde je gost večeri, a svaki put će biti neki drugi istaknuti umetnik gost, gde on otvara večer, daje nam neko svoje viđenje poezije, šta je za njega poezija, kako on to vidi, ili ono. A onda imamo dva kruga govorenja poezije. U prvom krugu naši učesnici govore tuđu poeziju, afirmisanu, a onda imamo muzičku pauzu i onda u drugom krugu govore svoju autorsku poeziju. To je uglavnom i najzanimljivije ljudima. Da. Muzički klubovi, pesnički klubovi postoje od kad i pesnici i zovu se kafane. E sad, ovaj vaš klub nije kafana. Pa nije, da. To mi je jako drago. Ali samo moram da dodam. I da ne nastaje poezija samo u alkoholnoj izmaglici. Tako, ali moram da dodam da imamo, ja ovo sve što sam rekao, to je formalni deo večeri. Ali imamo i neformalni deo večeri. Gde je alkoholna izmaglica? Pa sam ko šta hoće, mislim. To je, mi ga zovemo treće poluvreme. Treće poluvreme i onda se mi tu ovako malo opustimo, ispričamo, razmenjujemo iskustvo, razmenjujemo neke savete, razmenjujemo naše isto viđenje poezije, umetnosti, tako, vrlo zanimljivo i vrlo ovo. Nemate šešire? Pesnici obično imaju šešire. Pa ne znam, Aleksa, ili imaš šešire? Morate neke šešire. Zaboravili smo da predstavimo ove mlade momke. Da, Nikola Vjetrović i Aleksa Matić. Aleksa, ja imam takođe pitanje za tebe. Sada već neko iskustvo, možemo da kažemo, od mesec dana, od prvog književnog susreta. Da li je to ono što si zamišljao na samom početku ili ima nekih izmena? Pa iskreno da vam kažem, mi smo sumnjali, iskreno to prvo večer je prevazišlo negde sva naša očekivanja i sad kako je to Nikola opisao, stvarno nam je dalo neki vetar u leđa da nastavimo, tako da nije bilo
toga ismevanja ili bilo čega ne, ljudi su zaista dobro reagovali, nas je iznenadio negde taj odziv mladih ljudi, i javljaju se, i pošto naše to veče negde zamišljeno više da ima elemente kabarea, tako da se javljaju ljudi koji ne pišu baš poeziju, ali recimo bave se glumom, vole da govore poeziju, ljudi koji se generalno bave umetnošću. To sam da, htela upravo da te pitam, vi ste pokrenuli taj talas koji je poezija, a sada se to razvija u nešto mnogo, mnogo više, mnogo dalje od toga i obuhvata više umetničkih grana. Šta je sada u ovom trenutku početak i kraj? Šta zapravo nudi poetsko društvo u ovom trenutku, a u kom pravcu će se razvijati? Eto, to možete obojice da nam kažete. Pa, za sad se naše udruženje pre svega fokusira na te skupove koje ćemo održavati jednomesečno, ali planiramo mi tu još dosta aktivnosti, planiramo da u perspektivi imamo i neke, da kažem, manje međuskupove, možda kao neke specijalne večeri, gde bi se možda neka tribina bi bila ili bi bilo organizovana neka vrsta radionice ili nečeg sličnog. Imaćemo možda i neka gostovanja, a svakako ćemo imati i možda neki proboj na internet tržište, tako da kažem, u formi nekog podcasta, nekog govorenja, poezije, snimaka. Imamo dosta ideja, samo treba nam malo vremena da sve to razvijemo. Kako ste logistički organizovani? Da, logistika je jedan od većih problema uvek kada se ovakve stvari organizuju. Pa, u principu, mi smo trenutno, naravno uvek u potrazi za novim mestima, novim gostima i ljudima, ali trenutno smo u kulturnom društvu Obrašević, u Resavskom 76, da kažemo da je to trenutno sedište poetskog društva Vid, ali to će se vremenom menjati i prema broju onih koji dolaze i tako dalje. U principu, trenutno smo tu što se tiče prostora. I Na kakve sve probleme nailazite, ako tako mogu da kažem, probleme, prepreke, šta vam je sve potrebno, šta je uopšte potrebno mladim ljudima da se tako organizuju s puno entuzijazma i da to urade definitivno veoma dobro, birajući dobro polje, dobru priču, dobru temu, poezija, a s druge strane, statno i neočekujući da će toliko veliki odziv biti. Znači, vi ste stvarno, ja znam jer sam bila na toj prvoj večeri, vi ste stvarno imali problem gde su ljudi, pa da kažem, u kolonama, ali stvarno u redovima stajali ispred samog objekta jer nije bilo mesta da se uđe. I to je i za pesnika gosta i za sve nas, da kažem, starije koji smo se tu našli, bilo stvarno veliko, veliko iznenađenje da mladi ljudi ipak idu u tom nekom pravcu koji je i kultura, i umetnost, i obrazovanje, i nadgradnja, a nismo možda tako zamišljali i imali tu sliku. Možda, ono što je najveći izazov i što je možda najzanimljivo isto vreme je sama poezija. Nama je najteže možda da isfiltriramo ko će svi od tih prijavljenih da bude na toj večeri onaj koji će da nastupa, ali nam je to ujedno i najzanimljivije i Aleks i ja smo imali dosta nekih diskusija i do 3-4 ujutru, analizirali smo pesme, analizirali smo motive u tim pesmama, kako je ovaj stih posložen, kako se stilski to urađeno, to je nama najzanimljivije. A ono što nam je najveći problem, pa mislim da i Aleksa može se složiti, to je treba nam još ljudi, treba nam u organizaciji. Tako, da, pa mislim, to je neočekivano, mi smo mislili da ćemo biti dovoljni nas trojica, ali zapravo nije, pošto se sad priča, da kažem, širi, i treba nam, uvek nam treba još ljudi, imat ćemo razne manifestacije, razne skupove, imat ćemo akcije, to smo i zaboravili da spomenemo, na fakultetima, na većini možda fakulteta, čak u Beogradu ćemo ići deliti naše flajere, govoriti poeziju, imati svoj štand i tu će uvek trebati mladih pesnika da to podrže i da prosto sebe predstave tamo. Kako da vas nađu? Na društvenim mrežama, ok, to sam videla na Instagramu. Mogu nas pronaći, možda najbolje da, to je danas aktuelno na društvenim mrežama, na Instagramu i Facebooku, Poetsko društvo Vid, lako pronaći. Mi tu blagovremeno objavljamo sve informacije u vezi sa narednim večerima, sa gostom, tako da sve informacije mogu tu pronaći. A da vam daju poeziju? Da, poeziju nam šalju na naš mail, poetskodruštvovid@gmail.com. Takođe, opet kažem, to ne mora biti nužno poezija, Nikola je to jednom prilikom baš lepo rekao, ključ za ulazak u naše društvo je u stvari kreativnost. Svako ko se bavi bilo kojom vrstom umetnosti je dobrodošao da predloži bilo kakvu tačku, bilo šta, mi ćemo to razmotriti i uvek smo otvoreni. Znači, Marija i ja možemo, koliko se ja razumem. Razmotrit ću.
Što sam htjela da kažem, odnosno malo pre sam pitala cilj. Vi više izlazite, više ne možete da funkcionišete samo kao eto društvo ljudi, umetnika koje se skupilo i nego je nešto dobro i nešto kvalitetno. Nekako prerastate sad u jednu ozbiljnu organizaciju koja ima i elemente korporativnog, bez obzira na to da li želite ili ne želite, korporativnog u smislu da vam je potrebno i rukovodeći kadar i leva i desna ruka, što kažu, u smislu nekih, pa kako da bih to nazvala, asistenata, jel? Ali isto tako i prostora, čak i sredstava i svega onog što zapravo predstavlja vitalnu žilu kucavicu da bismo mogli da dođemo do onog finalnog, a to je poezija i, jel tako, ovaj, samo recitovanje. Kako tu sebe vidite? Kako, da li je to preveliki zalogaj? Kako ćete to sada zatvoriti i šta je zapravo cilj ne samo vas kao društva, nego šta je cilj ljudi koji dolaze i koji recituju, mladih pesnika? Kako njima možete da pomognete? Dobro, to je sad dosta pitanja odjednom, ali... Ukratko, kad ćete da štampate prvu knjigu? Dobro, to je sad nešto što je možda u dalje u budućnosti. Trenutno nam je cilj, primaran cilj, da afirmišemo govorenje same poezije. Mi želimo da poezija ne bude samo u knjigama, to je lepo, da bude u štampane reči, na internetu i slično, ali mi mislimo da poezija treba da bude poezija uživo, poezija koja se kazuje u narodu, na ulicama, u kafićima. Zašto? Pa zato što toga nema više. Toga nema više, mi verujemo, mislim da ne verujemo, ne bismo se bavili time, da je to nešto lepo i bitno i da to oplemenjuje čoveka. To je, to je ono što sam htela da čujem. I pa to je negde i koren naziva našeg udruženja, vid. To nije samo vid, ovaj, fizički vid, to je duhovni vid, to je pesnički vid, to je... Svaki vid izraza. Čovekovog izraza u svijetu. I mi želimo to da afirmišemo i to je neki, to je neki suštinski cilj udruženja. A sad ove tehničke stvari, mi smo se već, to je podneli smo prijavu za registraciju u Agenciji za privredne registre, očekujemo da će to biti finalizovano do kraja nedelje, dakle da ćemo biti već udruženje. Formalno. Ono trenutku kada budemo emitovali emisiju, već je to... Da, pa dobro, naravno, već ćemo uveliko biti. A ovaj ćemo nakon toga ćemo već potražiti možda i podršku tako privatnih ustanova, tako i državnih, gradskih, prosto mislimo da za kulturu ipak nije mnogo dati, a mnogo se dobija. Ja sam ranije u mladosti prvoj govorila da pesnicima treba zakonom zabraniti da čitaju svoju poeziju. Jer oni pišu lepo, ali apsolutno ne umeju to da pročitaju. Znači, to stoji i dalje verujemo to. Međutim, vidim ovaj malo mlađi svet nekako ima možda više i glumačkog dara. Ali zašto ne biste povezali upravo studente Fakulteta dramskih umetnosti glume i njih angažovali da čitaju poeziju? Jer nekad, pazite, oni nekad se radilo jedna pesma na glumi ceo semestar. Znači, to su bili ozbiljno, nije to samo lepo čitanje, nego to je izražajna, to pripada glumačkoj profesiji. Znači, ne može svaki pisac da čita svoje, ne može svaki pesnik da govori svoje, bez obzira što zna na pamet poeziju. Pa to vam je primjer Desanke Maksimović. Ona je toliku divnu poeziju pisala, ali kad je govorila tu poeziju, to je padala je nekako, nije bila glumica za to. Tako da, eto, to stoji. I evo da povežete sve glumačke, jer glumcima treba, da kažem, tezga i vežba, a ovo bi bila lepa tezga i lepa vežba. Nama je u principu to jeste cilj, da, pošto ljudi koji se prijavljaju ovde, oni uglavnom pišu poeziju, ima ih koji su talentovani, koji zaista imaju sklonosti da kazuju poeziju i lepo to, lepo govore zaista, ali da, razmišljali smo o tome da oni koji pišu poeziju, a možda baš Ne umeju, da, ili jednostavno ne vole, možda imaju tremu, možda imaju, dosta njih ima tremu, da bi to možda mogli da rade glumci, to bi upravo tako, kao što ste rekli, bila i divna vežba za njih, a opet bi negde to naše veče bilo lepše. I pored toga Nikola je pomenuo radionice, jedna od tih radionica, to je sve ono što nam je u planu, naravno, u daljem periodu, ali bi upravo bilo to, neko ko bi sa nama, ko bi sa tim ljudima koji bi izvodili pesme, vežbao. Znači, to bi bio neki glumac, neko ko se time bavi, ko bi negde usmerio kako bi trebalo da se govori poezija, i to je negde cilj. A kad smo kod glume, ako mogu samo da kažem, zapravo smo i već nešto uradili po tom pitanju, jer će naše sledeće veče,
koje će biti 28. maja, isto u prostorima kulturno-umetničkog društva Brašević, će voditi jedan mladi glumac, Branislav Ćalić, naš veliki prijatelj inače, a on je diplomirani glumac, bogom sad će da bude i master završen uskoro, on je studirao u Novom Sadu, jedan divan mlad čovjek, i on će nam biti za sad moderator, ali mi se trudimo da ga nateramo da on malo tu nešto i odrecituje i da nam možda nešto malo i glumi, to će biti jako lepo. Očekujemo da će nam i on obogatiti. Spomenuo si malo pre nas trojica, ko je to treći? Drug. Iza senke. Iza senke, da. Treći drugar, Andrija Čevski, on je u suštini, njegova ideja negde bila ono čime on doprinova, jeste taj muzički deo. On se bavi muzikom, jako lepo svira gitaru, nešto i komponuje, ima neke pesničke izlete, ali uglavnom svira, tako da on je zadužen za taj muzički deo večeri. Jel imate možda, što sam videla, malo si to odvojili muzičko od same poezije. A nekad je, i dan danas imate slučajeve da čitanje poezije prati solo gitara, koja je jedan od najljepših instrumenta da se složi sa poezijom. Pa i to uzmete nekog klasičara, opet studenta gitare, koji bi to lepo, što kažu, uglazbio, jer to onda ide fino. Onda to je jedna harfa isto dobra, mala keltska harfa bi lepo išla. Znači moram da vam kažem da nije sve samo da se odvajaju, nego da mora tako da se da... O to tako je. Upravo kao što je potpuno drugačije doživlje pesme kada neko lepo govori pesmu, tako je isto kada neko da... Sve je spremno za 28.5., je li tako? Da ponovimo još jednom. Jeste, 28. maja u Kulturnom društvu Brašević sa početkom 18 časova. Veče poetskog društva Vid. Mislim da je pravi trenutak, kao i sada smo pričali o ukazivanju poezije, da i najavimo naše goste. Naš gost će biti Ratomir Rale Damjanović, naše veliko zadovoljstvo. Mislim da ne postoji čovek koji voli poeziju, a da nije slušao ukazivanja, Raletova ukazivanja, recimo, ne znam, Ostarskih kiša. Bar ne bi trebalo. Bar ne bi trebalo, dobro, možda mlađi sad, možda mlađi u nas, ne znaju, ali da, i to nam je veliko zadovoljstvo i na našu veliku sreću on će i govoriti neku poeziju. Naši pesnici u studiju, a nisu rekli još nijednu pesmu. Znači, sad vam bacam jednu rukavicu, jedan izazov, bez pripreme, bez svega, da vidim neki stih da poleti sada. Pa evo, ja ću pokušati da kažem pesmu Vitomira Nikolića, jednog divnog pesnika, čini mi se nepravedno zanemarenim u ovim vremenima, pogotovo među mlađim populacijom. Pesma se zove Intime. Noćas tako želim da me neko voli. Pregršt nečije nježnosti mi treba. Noćas ću sve da zaboravim i prebolim i da se vratim u naručje neba. Ja sam bio kafanski, više niči, i bio pust i prezren, neželjen, ko grobar. Noćas bih htio sebi, dječaku, da sliči i da mi opet kažu kako sam dobar. Sjajno, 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 bravo. Nikola, šta ćeš nam ti predstaviti? Ja imam nešto ovde svoje zapisano. Ajde. Ja nisam... Ručno? Pa ručni rad, tako da nije... Pa ovo je arheologija, čitam. Da li se pesme pišu u mobilnom telefonu? Ne. Ja ne. Ne, niko, pa to je nemoguće. Nemoguće, ja ipak volim taj papir, miris papira. Pa naravno, mora da se gleda, da sprega oka, mozga i ruke. To nikako da shvate ove nove generacije. To je potpuno jedan drugi efekat na intelekt. Ovo kad ti atrofira, nema poezije. Ajde. Karlsplac. Bio je to grad. Ne grad, već mučilište za anđele, dosada za đavole, a raj za gladne proletere. Bio je to grad i nekako se nađoh u njemu. Kao apatrid mrav u tuđem, sivkastom mravinjaku. Išao sam utabanom stazom za negde, od nigde, čula se škripa metala, čuo se huk zupčanika, čuo se vazduh na vratima, čuo se robotski glas aparata i nije se čulo ništa. Otvoriše se avet i dveri, ušla su dva kofera, a njih prateći i ona. Čuo sam da njene oči plaču, a oči su ogledalo duše.
Gledale su kroz okno, mene uopšte nisu videle. Gledale su u nešto svoje, u smrt, rastanak, gubitak, odlazak. Ali to je sve i onako isto. Zaželih da je dodirnem, zaželih da podelim njene suze na hiljade nepotrebnih delova svoje kože. Bila je jako blizu. Na trenutak sam je voleo u taj tren kad je bila tu. No zastade zver snažno, uskomeša i nas i zemlju, podsjetih se da sam stranac. I da sam uvek stranac, takođe da idem nekud i da ona sada izlazi. Evo, ona je već izašla. Nastavio sam dalje, nepomičan, i sve je opet bilo dobro. Zaista, sve je opet bilo isto. Bravo. Bravo. Ovo je stvarno sjajno. Hvala vam mnogo što ste sa nama podelili ove trenutke. Mi ćemo pratiti sve ono što vi radite. Ako imate nešto što bi bio možda i poziv ili poruka mladim ljudima, možete za kraj da kažete. Imamo Instagram Poetsko društvo Vid. Zapratite nas i tamo ćete saznati sve što je bitno za rad našeg društva. Majo, šta ti kažeš na sve ovo? Ja kažem da se borite, da sačuvate jezik i da više ne koristite reč like. Sviđa mi se, sad su lajke. Upotrebit ćemo, hvala. Hvala vam još jednom, gospodine. Hvala vam. Hvala vam. Dobro večer, došao sam da vas vidim. Da vidim šta je to, kako je to poetsko društvo ili kulturno Vid. Da li se mi to vraćamo poeziju? Ja crveno, samo kupu. Malo pometak u kući, tek to. I ne znam, zaista ne znam, nikad ne radim ništa što je stid i ništa što je zlo. Zašto on to jeste ovako jeste? Zašto sam bolesna već meseci? Ljuštila kiša, ni da samo pojmiš kako mi se usvet u noća znosna. Je kiša, to da je žar raspiruje u meni snaga na bujala ko povodanje lupi. Zavukli su se beli miševi u neke manje rupe od tih rupa na tvojoj duši, pa sad mačke kolovode. A mogli smo i mi, na nekoj svadbi, makar tuđe ovoj. Džabe grabiš trunke, usrdite sreće da mi ružiš život i koroviš pute. Neka se svijest ljudska za jedan takav rečni kamen beži. I pažljivo misao na njega sa sobom ponese. Jer površina vremena nije glatka, već izbrazdana sećanjima. I u toj tišini proticanja, tokovi tvog i mog života se bijeko sustigli. Zapamtio je nazebli rukohvat stepeništa u Dalmatinskoj ulici, taj odjek tamnoga oka u nekud zna. Taj odjek vekovima samo meni došaptava. Volim te, starohvost, volim te, staroštokavski, volim te, staropresnonički, rekla si bezbroj puta samo ovoga dne. Dobući ću negdje i ta kosmička jata, ma ispunit ću ja tu rupčagu Marija, makar sam, makar usamljen i nemoj. Saznala sam san, i istinu, i zamak. Zamak ruža što sam čula kako doziva iz svoje glave. Tvoje glave koje spavu, dok je milujem i ćutim. Mukotinom razvio se trag i pustio da vreme učini svoj. Filozofija japanskih majstora starih glasa. Lom nije nešto što treba skriti, već ga zlatom preliti i opet će celina biti. A kada posledi u laticu, otkine tvoj dah, tada znaj da sam već daleko. Mir mi sanje, majko lektor. Za sve vas, koji ste sviđali i sviđali vam se, u pećini duše što ko ikone trunu, ko čašu vina u zdravici vam sad podižem, lobanju moju, stihova punu. Sve češće misli, nije li bolje za nas staviti, nije li bolje za nas staviti tačku metka na kraj. Ali ko bi to znao? Za svaki slučaj ja sam noćas
svoj oprošteni koncertal. I u času bujne sreće i kad tuga uzdah sprema, moja ljubav pjesmu kreće, što te nema, što te nema, a što te nema. Moja ljubav pjesmu kreće, što te nema, što te nema, a što te nema. Šekspir je stvorio svet za 7 dana. Prvoga dana stvorio je reke, mora, okeane i ostala osjećanja i dade ih Hamletu, Juliju Cezaru, Antoniju, Kleopatri, Ofeliji, da oni njima vladaju i njihovi potomci do vijeki vijeku. Drugoga dana sakupio je sve ljude i naučio ih ukusima, ukusu sreće, slave, ljubomore, beznadje i tome slično, dok ih nije sasvim iscrpeo. A onda dođuše kritičari da mu delo osporavaju. Četvrti i peti dan odvojio je za četvrti i peti dan odvojio je za smeh. Pustio je klovnove da se malo okreću preko glave i tako stvorio kraljevima, carevima i ostalim nesrećnicima malo razumode. Šestoga dana rešio je neke administrativne probleme. Doveo je u red jednu oluju i kralja Lira naučio kako treba da nosi krunu od slame. Od stvaranja sveta ostane samo malo otpadaka i od toga stvori od stvaranja sveta ostane samo malo otpadaka i od toga stvori Richarda III. Sedmoga dana Šekspir je pogledao da nema još nešto da stvori, direktor je pozorište, okačiše plakate po svim trgovima i Šekspir pomisli da posle toliko truda zaslužuje da i sam pogleda neku predstavu, ali najpre, sasvim iscrpen od svega, on ode da malo... I Šekspir pomisli da posle toliko truda zaslužuje da je sam pogledao neku predstavu, ali najpre, sasvim iscrpen od svega, on ode da malo umre. A... A sad nešto sasvim drugačije, kako bi rekli Monty Pythonovci, a možda i ne, zaključite sami, pa kad pogledate ovaj almanah koji je pripremio Nikola Vjetrović. Ono što je Montmartre sa svojim uskim uličicama, pesnicima, slikarima, bistrojima i romantikom za Pariz, to je Skadarlija za Beograd. Skadarska ulica već više od 100 godina služi kao utočište svim bohemima, pesnicima, piscima, umetnicima, ali i drugim ljudima koji traže nešto više u životu. Skadarlija, međutim, nije oduvek bila takva. Ona je počela svoju istoriju kao Cigan Mala, kao jedna ulica u jednom zabačenom delu Beograda, gde nije bilo ni mnogo ljudi, niti se bilo šta bitno dešavalo. Zapravo, sredinom ove ulice je tekao potok, koji je danas regulisan i odveden u kanalizacione odvode. Međutim, osnivanjem Narodnog pozorišta u blizini, kao i Beogradske pivare, malo niže niz ulicu, dolazi do sve većeg i većeg broja kafana koje se počinju pojavljivati ovde u drugoj polovini 19. veka. Počeli su se tu skupljati bohemi, pre svega glumci iz obližnjeg Narodnog pozorišta. Skadarska ulica je naravno duša Beograda, ako on ju
ima. Ali danas neko bi mogao da kaže da to više i nije ona stara Skadarlija koja je nekada bila. Međutim, zanimljivo je znati da je ova kaldrma na kojoj stojimo jednom bila pretvorena i u asfalt, da je u toku 20. veka Skadarskom ulicom čak išlo nekoliko puta i broj vozila, automobila i drugih prevoznih sredstava. Međutim, nakon Drugog svetskog rata, zalaganjem određenih umetnika i poštovaoca stare Skadarlije, ova četvrt je obnovljena i date joj je opet to bohemsko ruho koje je nakratko bila izgubila. U Skadarliji je početkom 20. veka bilo nekoliko desetina kafana i tu se skupljalo mnoštvo i mnoštvo velikana koji će ostati vekovima upamćeni u istoriji našeg naroda. Pobrojati ih sve gotovo da je nemoguće, ali mi ćemo probati da damo bar jedan kratki pregled. Ovde su pevali, družili se, pisali pesme, preboljevali neuspele ljubavi i mnogo što još, veliki umetnici kao što su Tin Ujević, čuveni pesnik, Radoje Domanović, Bora Stanković, Vladislav Petković, Dis, naravno tu je bio i Crnjanski ponekad, a dolazio je naravno tu i čuveni Đura Jakšić, koji je neko vreme čak i živeo u kući u Skadarskoj ulici koja je danas obnovljena i pod zaštitom je države i služi kao jedna kulturna ustanova za nove naraštaje umetnika u našem gradu. Iako Skadarlija možda nema potpunosti taj neki svoj stari sjaj, mi čvrsto verujemo da je neophodno samo malo zagrebati ispod površine i videti da je Skadarlija, kao što smo rekli, i dalje duša Beograda. Zato ćemo vas ostaviti da se i sami u to uverite ovim kadrovima iz mirne jesenje večeri u Skadarskoj ulici. Zamislite život u prirodi. Zamislite da se svaki dan budite i ležete sa osmehom. Zamislite mesto na kome je svaki trenutak dragocen. Zamislite da uživate u svim čulima. Zamislite da je sve što poželite na dohvat ruke. Zamenite stresnu svakodnevicu za mir i harmoniju u srcu Vrnjačke Banje. Naša je misija da živite zdravije, duže i bolje. Naša je želja da se osjećate posebno. Naš je cilj da kreiramo stvarnost o kakvoj maštate. Naša je privilegija što možemo da vam priuštimo vrhunski luksuz, neprikosnoveni kvalitet i apsolutnu udobnost. Tu smo ako nas odaberete za odmor ili za ceo život. Potpuno opremljeni deluxe septerme apartmani čekaju na vas. Beograd je više puta tokom prošle godine bio najzagađeniji grad na svetu. Zagađenje vazduha u mnogim gradovima u Srbiji dostiglo je peti, najviši stepen koji meri Agencija za zaštitu životne sredine. Vazduh u zatvorenom prostoru je oko dva puta zagađeniji od onog napolju. Istraživanja su pokazala da ljudi koji su izloženi zagađenom vazduhu imaju niži koeficijent inteligencije.
Terapier Ion, tehnološki superioran prečišćivač vazduha, ima high-tech višestepeni sistem filtera. Potvrđeno udišete čisti zdrav terapijski vazduh, jer efikasno eliminiše 99,9% toksičnih materija zagađivača, koji su neizbežno sadržani u vazduhu, a koji dramatično ugrožavaju i fizičko i mentalno zdravlje. A to su svi toksični gasovi, uključujući čestice PM2.5 i PM10, ugljen monoksid, virusi, bakterije, mikrobi, buđ, organske alergeni iz vazduha, ambrozija, kućna prašina, grinje, ljudska i životinska dlaka, duvanski dim. Živi bolje, živi duže. Cepter. Domaćine, daj nešto da nazdravim. Stiže. Voda. Voda iz Edelvasera. Edelvaser je savršen aparat za prečišćavanje vode sa petostepenim sistemom filtriranja, baziran na NASA tehnologiji. Uklanja čestice, nečistoće, rastvorene organske i neorganske materije, hlor i isparljiva organska jedinjenja. Edelvaser. Izvor uvek čiste vode u našem domu. Aquapura Vitalonga. U zdravlje! Pozdravljen. Živi bolje, živi duže. Cepter. Hvala. Hvala. E, pogledaj svuda me ima, ovo nije normalno. Tata, stvarno uspori malo, previše radiš. A bez brige, sva sreća da imam ove pametne Tesla, Hyperlight naočare, patentirane i jedinstvene na svetu, koji svaku vrstu ulazne svetlosti pretvaraju u novu, hipersvetlost, koja poboljšava kognitivne sposobnosti, održava balans hormona, daje nam pozitivnu energiju, tako da se osjećamo bolje. Izvinite, gospodin Stanić. Da? Je li može jedna fotografija? A može, naravno. Hvala. Hvala puno. Prijetno. E vidiš, ove naočare blokiraju i eliminišu svaku štetnu svetlost i pretvaraju je u novu koja je idealna za biostrukture oka i mozga. Jedino one pružaju maksimalnu zaštitu od svake vrste štetnog zračenja, ne samo od ultravioletne i plave svetlosti. Otklanjaju zamor i nelagodu u očima. Otklanjaju poremećaje sna. Poboljšavaju stepen pažnje, koncentracije i memorije. Treba ih nositi i na polju i u zatvorenom prostoru, uvek i na svakom mjestu. A pored svega toga imaju lep dizajn. Pa da. Ima tata za tebe jedan poklončić. Ja to sad mogu i da te odmenim. Živi bolje, živi duže. Cepter. Dragi naši, nadam se da ste ovoga puta definitivno disali punim plućima i živjeli život punim plućima. Još jednom obratite pažnju na poetsko društvo Vid i vidimo se za nedelju dana.